Poštovani gledalci, kada bi kafane mogle da govore, šta bismo sve saznali zanimljivo o društvu iz ćoška, a i onima koji su za njih pevali. Zahvaljujući bogatoj video dokumentaciji RTS-a, ovoj emisiji oživećemo mnogi od njih i ponovo se diviti legendama raznih scena, od muzičkih, pozorišnih, likovnih, književnih. Dobrodošli u magazin Srbija na vezi. Izvolite. Legendarna pesma, kako i ne bi bila kad je izvodi kraljica narodne muzike Lepa Lukić. Jedna od muzičkih legendi koje su se našle u knjizi za društvo u ćošku našeg gosta Aleksandra Gajovića, glavnog i odgovornog urednika Ilustrovane politike. Dobro nam došli. Bolje vas našlo. Naša gošća je i Rada Đuričin, legenda pozorišne scene koja nas često podsjeća na još dve legende, Desanku Maksimović i Momu Kapora. Hvala vam na tome i dobrodošli. Radujem se što ću moći o njima nešto da kažem. U najvećoj regionalnoj smotri kreativnosti i inovacija učestvovala je 1000 stvaralaca iz zemlje i sveta na 7. Mikser festivalu u Savamali. O najboljima i njihovom stvaralaštvu govore Maja Lalić, kreativni direktor Mikser festivala, i profesor Marko Lađušić, predsjednik žirija. Dobrodošli. A slike i umetnički predmeti u našem studiju, poštovani gledalci, autorsko su delo naše gošće, akademske slikarke Selme Đulizarević-Karanović. Dobrodošli.
i kada bi kafane znale da govore. Kako to izgleda kada rokir u duši otkriva životne priče osmoro legendi kafanske narodne muzike, čije su ploče doživljavale milionske tiraže u čitavoj bivšoj Jugoslaviji. Živjeli su i radili u isto vreme i nikada nisu nastupili svi zajedno. Ali ćemo ih zajedno videti u ovoj emisiji tu s pomoć naše bogate dokumentacije i vaše knjige za društvo u ćošku. Lepo ste ovo rekli, roker koji je napisao jednu onima koji nisu rokeri. Međutim, estrada je estrada, muzička scena je muzička scena. I ono što je mene interesovalo i ono čime sam se ja bavio ovde, to je pre svega fenomenom kafane. Odakle su svi oni na ovaj ili onaj način krenuli i dodirnuli zvezdano nebo. I to u periodu kada nije bilo televizijskih emisija koje su se bavile tomom muzikom, kada nije bilo časopisa koji su se bavile tomom muzikom, kad je Radio Beograd onako sporadično puštao tu i tamo nešto od toga. Znači, oni nisu imali tu medijsku podršku, a postali su velike zvezde. Bukvalno, oni su postali legende. Bez mnogo te vrste podrške, bez kojih je danas, ja mislim, nemoguće napraviti karijer. Što znači, šta je ključno za sve njih? Kvalitet. Kvalitet tih ljudi, upornost, talenat i, naravno, moramo reći jednu stvar. Svako ko da u svemu tome i sreća igra svoju ulogu. Jer, a sreća prati hrabre, a oni su svi hrabri i zato su postali i legende. Slušaj. Skoro svake noći, jer ti si tu u srcu moj. Jesam, Rado! Sanjam te, sanjam, skoro svake noći, jer ti si tu. I naravno, oduševljenje kako nas sa ove strane kamere, tako i svih mojih dragih kolega iza kamere. Videvši njih. Kada biste samo imali prilike, ono što sam ja imao prilike, da u prepunoj kafani Šumatovac, najđe ona, koju smo sada čuli, Silvanu Armenulić, i kada nastane tajac. Zašto tajac? To je apsolutno najlepša pevačica koju sam ja ikad u životu svome video. Tajac. A nju je pomalo neprijatno što se sad toliko pozornost ima jednog auditorijuma koji je vrlo šarolik. Pa brzo gleda gde je ono društvo u ćošku kome hoće da se pridruži, ne bi li ta pozornost bila nešto malo manje. Pa li joj prija? Naravno, pozornost prija, jer je u pitanju estradna umetnica. Jednom rečju, čini mi se da je Silvana Armenulić bila čudo i po lepoti, ali i po pesmama koje je otpevala, a znamo veoma dobro da je Toma Zdravković taj koji je za nju napravio najlepše pesme. I ona je imala jednu sreću, učešće u televizijskoj emisiji, odnosno seriji, Ljubav na seoski način, gde je otpevala pesmu Šta će mi ljubav bez tebe. I to je bio, malte ne, nekakav vrsta spota, uslovno rečeno, iako se to tada je bio samo segment televizijskog serijala Žike Lazića. Sve u svemu, televizija je ipak učinila da nekakvu ulogu malu, bar na početku, tu i tamo, onako segmentalno, ali ne i planirano u karijerama svih ovih pevača koje sam ja obradio na način moj, kako sam ja video njihove karijere, sa uvodom u svakog od njih kada sam prvi put ih upoznao. Ja sam ubeđen da Lepa, gospođa Lepa Lukić, uopšte ne zna kada smo se mi prvi put videli, ali će se zato podsjetiti kad pročita ovu knjigu koju ću joj i od srca pokloniti na kraju. A najpre mora tako je i sa posvetom, naravno. Kažu zaista za tu vašu knjigu da je jedan dokument jednog vremena lepšeg od ovoga danas, bar kad je o muzici reč. Kada se pogledaju ličnosti, Toma Zdravković, Šaban Bajramović, Predrag Živković Tozovac, Lepa Lukić, Predrag Cune Gojković, Silvana Armenulić, Boras Bužić Kvaka i Zvonko Bogdan. Kada pogledate tih osam, kad sam napisao upravo zapravo od njih osam, onda sam shvatio jednu stvar. Četiri, nažalost, više nisu među nama, a četvoro,
uključujući lepu, srećom, jesu još uvek tu da nam pruže to zadovoljstvo. I o svima njima ćemo tokom emisije. A kada legende pričaju o legendama, Rada Đuričin kad god je u prilici nastoji da nas podsjeti na velikane naše književnosti i slikarstva, Desanku Maksimović i Momu Kapura, učestvujući na mnogim priredbima, najpre njima u čast i ne samo to. Ona je bila i njihov verni prijatelj, ili tako, Rada? Tako je, jeste. Na opet obostrano zadovoljstvo. Ja sam zaista bila srećna što sam mogla da imam takve prijatelje. Naravno, u prvom redu se to odnosi na Momu Kapora, pošto smo mi bili, da kažem, ispisnici, za razliku od Desanke, koja je bila nešto starija, ali sam imala prilike da budem sa njom i da učestvujem govoreći njene stihove. Ono što u ovom trenutku, eto, rođendani su bili i jednom i drugom. Momi u aprilu, Momin 8. aprila, 16. maja. A 16. maja Desanki. I ono što mogu da kažem ovako, razmišljajući o njima, šta ih vezuje, to je u stvari vedrina kao nešto što je znak detinjstva, što je znak dobrog duševnog i duhovnog zdravlja, što donosi jednostavnost u onome što su radili, jasnost, nešto što postaje blisko svakom čoveku ko čita njihova dela, a takvih je, kao što znamo, jako, jako mnogo, jer su njihove knjige bili bestselleri, ja mislim, maltene čitavog njihovog života. I na akademiji bez Desanke se nema kud, ili tako? Apsolutno. Bez njenih pesama. Apsolutno. Tako da, eto, ja sam radila Desanku, oporuke Desanke Maksimović, koje je jedan tekst koji je Dragomir Brajković meni doneo, skupljajući sve ono što je Desanka govorila u toku svog života na raznim medijima. A ja sam u to ubacivala delove iz njenih stihova i napravila sam pozorišnu predstavu oporuke Desanke Maksimović, sa kojim sam odigrala sam mnogo takvih predstava i dan danas ih igram i ovde u našoj zemlji i u inostranstvu. Pa eto, mogu i za naše gledaoce da kažem jedan mali delić svakako iz oporuka. A kada je o Momi reč, s obzirom da ste sa njim proveli 50 godina družeći se od akademije, pa sve do njegove smrti, kaže do posljednjeg trenutka ste negde bili sa njim. On je čovek koji je, iako je imao prilike tokom života da boravi svuda, jel tako, po najznačajnijim gradovima širom sveta, od Njujorka do Beograda. Beograd je grad koji je on uvek izdvajao kao poseban. I o njemu najviše i pisao. I Beograđanima, naravima i tako dalje. I zaslužen, ako iko je zaslužio, jel tako, ulicu, to je on. Jednoglasno je komisija u Skupštini grada odlučila da se jedna od ulica na Vračaru, gde on žive u poslednjih godina, dobije njegovo ime. Pa eto, makar tako, Momi u čast. Sigurno. Što se tiče mene, ja sam radila njegov 011, posvećen naravno Beogradu. Mnogo, mnogo predstava smo Miša Janketić i ja odigrali. Opet, oduševljenje publike širom sveta. Naravno, svuda smo, putovali smo svuda, a ja sam posle njegove smrti, nađemo, umeđu vremenu sam radila i Kabare Embargo, Kraj vikenda smo takođe igrali bezbroj puta, a sada, posle njegove smrti, napravila sam Halo Beograd od raznih delova iz predstava koje sam ranije radila sa još nekim dodacima iz njegovih tekstova i to igram u Madlenijanumu sa Vladom Rackovićem i Vladom Cvećem. Prilika sjajna, da nešto kažete. Kako da ne, evo da kažem prvo Desankinu iz oporuka Desanke Maksimović. Verujem u proleće ljubavi i njegove bujice, verujem u nebesa lepote, verujem u dušu duge, praskozorja i sutona, verujem u antene što ih nosim u snovima. Verujem u slutnje, strepnje i nagoveštaje, verujem u prizvuke, verujem u sećanja na detinjstvo omađijano, verujem u radost praštanja. Ja sam, kaže Desanka Maksimović, iz svešteničke porodice.
Rasla sam kraj crkve. Ne znam da li je to uticalo ili sam tako rođena. Tek nikada nisam ni umela, ni volela da nekoga uvredim. Nisam vređala, nisam pakostila, nisam zavid. Pa dobro, to je i prirodno. Ali kad bi mene neko uvredio, to nikad ne bi dugo u meni ostajalo. Evo, zamislite loptu. Lopta je okrugla. Pritisneš je prstom. Dok prst stoji, lopta udubljena. Skloniš prst, lopta opet okrugla. E tako i moja duša. Prođe dan i ja zaboravim na uvredu koja mi je naneta. I Bogu hvala što je tako. Danas mnoge svoje prijatelje ne bih imala da nisam umela da zaboravim njihove zajedljive primedbe na račun mene i moje poezije. Ali ono što je najvažnije, to je što sada u našoj zemlji ima mnogo pesnikinja, i mladih, i mlađih, i starijih. Kao da se vulkan otvorio, zemlja na ugaru počela rađati, pa ne zna šta će od sebe. Svi pesnici, naravno kad kažem svi, ne mislim matematički svi, ali to vam je dokaz da poezija nije neka klasna stvar, niti fiziološka, nego stvar duha. A mi jesmo narod od duha. Jesmo pesnički narod. Eto, do desetke. Svaka vam čast, moramo aplauz. A kod mome ima toliko mnogo, naravno, i humora, i nostalgije, poezije. Sa velikim oduševljenjem sam uvek radila ono što je bilo vezano za njegove tekstove. Pa evo, reći ću jednu malu pričicu, upravo za one koji nas gledaju sad u inostranstvu. Sve, tako je. Priča moma o jednoj ženi koja je napustila Beograd, otišla u Stuttgart da živi, vraća se u Beograd i žali se. Muž mi se zove Georg, a ja ga zovem Đoka. Naučila sam ga da psuje kao kočijaš, a ja ga slušam i smejem se. Kad Georg i ja putujem po svetu, ja sve svetske bulevare merim dužinom Knez Mihajlove. Za mene je Piccadilly Square u Londonu, Slavija, Central Park u Njujorku, Kalemegdan, a Jelisejska polja mi se pretvaraju u ulicu Kneza Miloša. I svakoga dana okrećem 0.11. da pitam mamu kako se zatvaraju punjene paprike krompirom ili kriškom paradajza. I plačem, plačem, a ne znam zašto, sve imam. Imam firmiranu odeću, imam nakit, krzna, tri bunde, kratku, dugačku i srednju. I kad se pojavim u Beogradu sa onim svojim dugačkim kolima, to ceo komšiluk zanemi od divljenja. Čak i moja prva ljubav koju u međuvremenu dobio stomak i zaposlenje u dispanzeru. Znam, znam, čeznem za Beogradom, znam, živim za tih 20-ak dana koje ću provesti u Beogradu, ali kad dođem u Beograd, posle 2 dana, sve mi smeta. Kuća mi je od podruma pa kroz lift, sve do tavana, bazdi na kiseli kupus, jedva čekam da se vratim u Stuttgart, ali kad se vratim, smeta mi što nigde ne mogu da kupim glavicu kupusa za sarmu. Svaka čast. Ja ovome samo mogu da dodam deo iz moje knjige za društvo u ćošku, gde je Moma Kapor i Duško Radović, dva velika boema, su posetili čuvene, da tako kažem, muzičke stvari koje su se događali u hoteli Union, čiji je domaćin bio Zvonko Bogdan. E sad, Zvonko je uvek na početku volao tako od stola do stola da ide, da se ovako pozdravi i tako dalje. I onda je došlo do njih dvojica. Jao, kaže, pa šta vi, vas dvojica, radite ovde? On se njima obraća. A Moma Kapor i Duško Radović u glas Zvonku Bogdanu kažu, pa čekamo da počneš da pevaš. Bravo. Tozova Cune Lepa. Još 3 legende narodne muzike za društvo iz ćoška. Sa kim ćemo da krenemo? Ajde da vidimo šta će kolega iz režije da nam predlože. Evo. Curica je mana, pa je neka nana, da izađe na ulicu. Curica je mana, pa joj neka nana,
izađe na ulicu. Da bi sve lepo mogla da kaže svojim dragim kolegama, najpre vas da čuje. Pa, bili ste upravo u onom uvodu kad ste rekli da oni nikada zajedno nisu nastupali na nekom zajedničkom koncertu, ali se njihove biografije definitivno prepliću. Koliko su samo puta Lepa i Cune, Lepa i Tozovac imali i zajedničke nastupe, a da ne govorim to što se poznaju pa se malte ne svaki dan čuju ili telefonom ili u tom nekom smislu. Ja nikad neću da zaboravim onu anegdotu kad je kod Lepe zazvonio telefon, ona se javi, a Tozovac s druge strane kaže: "Ćao Lepa." A ona kaže: "A ko je to?" Kaže: "Pa najbolji pevač na svetu." On kaže: "Ubre, Cune, ti se promenio glas." I Bog stvori kafansku pevačicu. Lepa u ulozi glumice. Pa to je bilo... Se sećate se, kako ne, 71. taj film se reprizira, ali sjajno ste se snašli, zaista, u ulozi glumice. Pa mene sigurno nisu uzeli što sam ja najbolja glumica, bolja glumica od ovih profesionalnih glumica, nego sam bila u Zenitu slave. A ovaj, ja sam maštala i kao dete da glumim. I tek kad sam bila negde oko 12-13 godina, shvatila sam da znam da pevam, jer su me vodali tako po tim zadružnim domovima, tamo takmičenje, folklor, ja sam pevala. Tako da su u selu svi ljudi prognozirali da će nešto biti od mene, onda sam kao odbacila kao maštu da budem glumica, pevačica. I tako kad sam postala popularna sa pesmom Od izvora dva putića, onda su me angažovali za taj film i imala sam treću ulogu. I Vera Čukić se oduševila i rekla: "Ja, pa ti ćeš mene da nadmaš." Ja kažem: pa aj ti mene nadmaši u pesmi. Ona kaže: "Joj, ne mogu ja." Tako da ispalo je da sam to dobro odradila, ali to ja kažem, kažu i drugi. I to je, mislim, drugi film po redu Skupljači perija i taj Bog stvori kafansku pevačicu, komercijalni film, tako da se puno toga prodalo i gledalo i dan danas se gleda. Evo, mi smo sada bili u prilici da osvežimo sećanje ovde, a i vi da vidite sebe. Ajde da vidimo. Upravo smo to i imali prilike da vidimo. Ja ću samo kratko reći da u ovoj knjizi za društvo u ćošku postoji jedan podatak koji možda dosta njih i ne zna. Osim toga što ste bili drugarica sa Silvanom, to svi znaju, da ste i trebalo da budete u onom automobilu nesrećnom kada je ona poginula. I da je sticaj okolnosti to napravio da vi ostane. Ja sam spašena od Boga i od 76. Ne vozim kola, a vozila sam kola. Nikad više nisam sela u kola, nisam smela. Prvi tri meseca sam vozila i uvek neko mora da bude pored mene. I kad naiđe kamion, ja sam sebe videla. Drži volan. I onda sam shvatila da ja ne smem da vozim. Plašila sam se zato što sam trebala biti na istom tom gostovanju, na koncertu. I da se vratim sa Silvanom. Naravno, niste mogli ni da... I ja se uspavam prvi put u karijeri za 50 godina. I tako, onda su došli dva sata noći da kažu... Dosta toga ima u ovoj knjizi. Nećemo ni moći sve da otkrivamo, zato što moramo ipak čitaocima da prepustimo taj užitak. Da ne otkrivamo sve. Ono što je karakteristično, umetnici svih profila, glumci, muzičari, su neko ko se rado odaziva apelima za pomoć, naročito oboleloj deci. I mi ćemo se pridružiti mnogima koji su pritekli u pomoć 15-godišnjoj Nini Spremović, koja boluje od retkog oblika leukemije. Ona je juče otputovala za Rim, gde joj sledi presađivanje koštane srži. Najviše aktivnosti, zahvaljujući aktivnošću njenih drugara, prikupljen je značajan deo sredstava, a do kraja lečenja je potrebno sakupiti još. Ona je sportistkinja i hrabro se bori. Podržimo je u njenoj borbi. 15-godišnja Nina Spremović za koji dan će sa odličnim uspehom završiti prvi razred Srednje arhitektonsko-tehničke škole u Beogradu, ali već sada mora da savlada najvažniju bitku u životu, redak oblik leukemije. Kako bi izašla kao pobednik, neophodna joj je transplantacija koštane srži, koju mogu raditi jedino lekari sa klinike u Rimu. Ta operacija i celo to lečenje košta negde oko 140.000 evra, kako su nam rekli iz te klinike u Italiji.
Nadamo se da ćemo neki dogovor da postignemo sa profesorom Katelim i sa klinikom, da uplatimo deo sredstava koje smo skupili za ovih 15 dana. Kako bi pomogli svoje drugarici, prvi su pomoć pritekli njeni drugari iz škole, tako što su organizovali niz humanitarnih manifestacija. Brzo su im se priključili đaci i profesori osnovne škole Jelena Ćetković, čija je Nina bivši đak, ali i učenici osnovne škole Veljko Dugošević, kao i studenti Filološkog fakulteta. Iskreno da budem, mi jesmo kao rukovodstvo i osoblje škole imali znači razne ideje, međutim inicijativa i akcija, čitav angažman je zapravo đaka. To moram stvarno da priznam, oni su preuzeli veći deo posla. Akciji za pomoć 15-godišnjoj Nini Spremović prvi su se od poznatih ličnosti priključili voditelj Zoran Kesić, odbojkašica Jovana Brakočević i košarkaš Miroslav Raduljica. Oni su na aukciji ponudili stvari i predmete iz svoje karijere, a novac od prodaje uplaćivaće na račun za Ninino lečenje. Pošaljite poruku 96 na 30 30 za Ninu. I lepo je bilo na 7. Mikser festivalu, najvećoj regionalnoj smotri kreativnosti i inovacija, gde je učestvovalo 1000 stvaralaca iz zemlje, regiona i sveta, a Savamala, čuveni beogradski kvart, bio je ovih dana prepun. Rešenja mladih kreativaca i stvaralaštva za izlazak iz krize, kako kažu, kako moralne, društvene, ekonomske. Majo, kao kreativni direktor festivala, šta smo naučili iz ovog neizdrža, kako je i nazvana sama manifestacija ove godine? Pa za razliku od ovih vremena u kojima su se stvarale ove legende o kojima ste pričali, danas sve više slabi značaj institucija i prosto ta umetnost, kreativnost i talenat bivaju nekako prepušteni sami sebi. I ono zbog čega i nastao Mikser festival, to je ovog puta u moto ne izdrž zaista podcrtao, jeste da pruži neku vrstu alternativnog prostora da se svi ti mladi ljudi izraze i da se sretnu sa nekakvim svojim uzorima iz naravno zemlje, a i sveta. Tako da poruka ovogodišnjeg festivala je uzmimo stvar u svoje ruke, da taj ne izdrž, možda neko i nezadovoljstvo pretvorimo u nešto vrlo konstruktivno. I to je bila jedna zapravo eksplozija kreativnosti gde su mnogi mladi ljudi i njihovi uzori zajedno radili kroz predavanja, radionice, izložbe na artikulisanju te neke energije u pravcu nekih novih rešenja. Tako je. Mi smo vam zahvalni i na praktično ova dva eksponata koje ste nama ovde doneli. Profesore Lađišiću, iako predajete na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, i to u svim sferama stvaralaštva praktično, nije bilo lako predsedavati žirijem. Šta kažete, ko je tu negde bio najbolji i u čemu, ako uopšte ste išli po tom kriterijumu? Pa ne, nismo išli tako. Jednostavno smo dali šansu velikom broju autora. Znači sad 20-30, mi smo proširili spisak na 100, iako je konkurisalo 160 autora. Živimo u vremenu gdje je Snowden ili Wikileaks ili jednostavno jedna druga strana, imamo heroja koji se bave jednom tamnom stranom našeg života i nalazimo se u jednoj novoj revoluciji, tehnološkoj revoluciji, gdje je jedna socijalna tema potpuno drugačija i kroz jednu tamnu kutiju, tamnu stranu stvari, a umetnici su se veoma konstruktivno poneli i napravili su stvarno veoma značajna dela. I strašno mi je drago što su veoma kvalitetno reagovali i to sve realizovali i na neki način pomenuli ljude u kakvoj mi stvarnosti živimo. Eto, to nam i jeste bio cilj na kraju ove manifestacije, da onako kažemo za kraj nešto što vredi. Jedva čekamo onda opet sledeću godinu i novi festival. A u ovom trenutku vodimo vas u Ljuboviju, gde se priprema čuvena Drinska regata, tradicionalno druge subote jula, ovoga puta 11. jula. Okupit će oko 12.000 učesnika, a rekom Drinom ploviće preko 1.000 plovila. Srbija na vezi u ovom trenutku sa Marijanom Petaković, direktorkom turističke organizacije Ljubovija. Marijana, osim što ćemo zajedno pozvati i naše gledaoce da vam se pridruže 11. jula i učestvuju u Drinskoj regati, a onda i drugim manifestacijama koje pripremate, šta još valja reći o ovom trenutku? Kratko, molim vas. Plovidba našom najlepšom rekom Drinom. Kažu da je to jedna od najčistijih i najlepših reka i u Evropi. Inače,
Regata je duga 40 km, start je u Rogačici na području opštine Bajina Bašta, završava se u Ljuboviji i moram da naglasim da ova plovidba predstavlja jednu od najdužih jednodnevnih regata u svetu. 4. jula počinju dani Drinske regate, cela nedelja bit će obogaćena sportskim i kulturnim sadržajima, dakle, a 11. jula održava se plovidba. Moram da naglasim dakle, da se plovi najlepšom deonicom reke Drine. Ono što je jako značajno i dakle to su iskustva svih naših učesnika, kažu da je to svojevrstan doživljaj na vodi, svojevrstan karneval na vodi. To je regata koja broji preko 1000 plovila, oko 12.000 učesnika i zaista je pravi doživljaj tog dana ploviti Drinom. Hvala vam na ovim informacijama, a status žene u svim segmentima rada i života i poštovanje temeljnih principa humanizma i političke ravnopravnosti primarni su u stvaralaštvu naše gošće slikarke, rođena u Sarajevu, opet diplomirala na slikarskom odseku Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu, a onda i postdiplomske studije, stekla zvanje doktora umetnosti iz oblasti slikarstva, danas radi kao docent na ovom fakultetu na grafičkom odseku. Selma, čita vaš opus je zapravo i zasnovan na kreiranju tih specifičnih odevnih ženskih predmeta, modnih aksesoara i rekvizita, koji opet postaju negde metafora preispitivanja statusa žene u savremenom okruženju. A to mogu evo delom da vide naši gledalci ove emisije. Moj čitav opus još od osnovnih studija na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu je bio negde koncentrisan na portret. Tako da se statusom portreta u današnjem aktuelnom trenutku vizualnih umetnosti bavio i moj doktorski umetnički projekat koji je realizovan 2011. godine u dva izložbena prostora. Jedan je Galerija Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu, a druga je Galerija Izlozi, takođe pri Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. I to su bili izloženi portreti rađeni u klasičnom mediju, ulja na platnu, velikog formata. To su bili portreti mojih bliskih prijateljica. Koje ste praktično i obukli. A ja sam za njih kreirala i odevne predmete. Jer odevni predmeti kroz istoriju odevanja nose različite poruke o profesionalnom statusu, socijalnom statusu, vrednostima koje osoba koja nosi želi da afirmiše. Te tako i slikari obraćaju pažnju na te detalje i time skreću pažnju na poruke koje žele da potenciraju u portretu. I koliko se po vama razlikuje to neko vreme, legendarno vreme o kojem smo govorili malo pre i ovo danas? Ili dosta stvari se već preuzima na neki način? Već, mislim, sa ovom pojavom konfekcije i razvojem konfekcije. Krenula je uniformisanost negde, jel da? Krenula je uniformisanost, onda krenula je to jedno neverovatno ipak i obilje i savremena žena mislim da je zasuta tim modnim kolekcijama, one kreatori i modne kuće izbacuju po 8 kolekcija godišnje, tako da ona da bi držala korak mora dosta da troši, jel te, to je to savremeno. A originalnost je nešto za čim žudimo svi, jel tako? I onda tu dolazi malo tako do tog nekog, jel te, praćenja trenda. A opet, ja sam htela i da se vratim u neko vreme kada su se žene, kad su posećivale damske krojače i kada su oni radili kreacije po meri, ono što se kaže. Opet se vraćamo na to neko vreme koje je bilo lepše od ovog današnjeg. Da se zaustavimo tu, neću vas pitati šta učite vaše studente, to ostavljamo za neki drugi put. Hvala vam na svim ovim i slikama i kreacijama koje ste uradili za ovu priliku. Opet vraćamo se onom našem društvu u ćošku. Aleksandre, šta bi voljelo
reći za sam kraj? Spomenućemo još tri velikana, opet narodne muzike o kojima ste vi govorili u toj vašoj knjizi, a izgleda bit će i nastavaka. Prethodno da kažem da je moje veliko zadovoljstvo da je Čarobna knjiga iz Novog Sada prepoznala moju osnovnu ideju. Da je prvi tiraž, da tako kažemo, i njena pojava uopšte kod čitalaca izazvala jednu vrlo lepu hvalu na moj račun kao spisatelja. I naravno, zaslužuje ova tema i drugi nastavak. Naravno da će biti drugog nastavka onoga trenutka. Sada je knjiga doštampana, u knjižarama je. Biće još onih koji su na izvestan način, jel da, i biće još priča legendarnih pevača kafanske boemije. Nije samo njih osam, ovo je prvi, da tako kažemo, prva ruka onih koji su zaorali tu brazdu. Ali ima bar još toliko njih koji će svakako tu brazdu nastaviti. Ja na kraju ovako da kažem da sam ovo napisao sa mnogo emocija, što mislim da će se i prepoznati u samoj ovoj knjizi. Sigurno. Kada su me pitali na promociji, a čija je možda biografija, ne biografija, već priča, kome je najbolje. A ja sam tada ovako se zamislio i rekao, baš ovaj čovjek koga sada slušamo, a to je Šaban Bajramović. Njegov život je čudan. Njegov život je, ja mislim, apsolutno zaslužio jedno ozbiljno kinematografsko delo na romskom jeziku. Ja mislim da bi to bio svetski čudo. Inače, sa vašom kućom imam za sada jedan preliminarni dogovor da od svih osam njih koji su ovde i nazvani su osam veličanstvenih za društvo u ćošku, napravimo jedan serijal. Tačnije, osam epizoda. Evo neka ovo bude početak te priče. Slučajno se pogodilo, ali možda nije loše. Rado, samo još na kraju, bubo u uhu i ove nove sjajna, kažem. Sjajna, sjajna, zaista Ljubiša Ristić je ponovo napravio sa mladom ekipom. Eto, opet vraćamo se onoj legendarnoj ekipi, je li tako? Ljubišina predstava diplomska je bila u Jugoslovensko-dramskom 44 godine, a sad 45. godina ista takva predstava sa mladom ekipom počinje. Do kraja pričali smo o legendama, pretpostavljam na zadovoljstvo opet i naših gledalaca. Hvala vam svima. Lepo, izvolite. Za kraj bi valjalo da čujemo i nešto od onoga što je sada vaš novi repertoar. Poštovani gledalci, obratimo pažnju na žive legende. Učimo od njih jer oni su to postali već za života. U ime ekipe Magazin Srbije na vezi želim vam prijatan odmor, a mi se ponovo vidimo krajem leta. Doviđenja. Izvolite. Ali kako dani teku, ja na tebe mislim više. Ali kako dani teku, ja na tebe mislim više. Hej, svirači, zasvirajte. Teško mi je, teško mi je, teško bez tebe. Kako boli, kako boli, boli, ubi. Teško mi je, teško mi je, teško bez tebe. Kako boli, kako boli, boli, ubi me. Slušala sam kako kažu, pusti vreme, neka leči. Pokušala, borila se, al me lik tvoj uvek spreči. Pokušala, borila se, al me lik tvoj uvek spreči. Hej, svirači, zasvirajte. Teško mi je, teško mi je, teško bez tebe.